Oho, šta je to? Pa to je žvaka, baš cool. A šta ima ostali? Moguće. Oho, moje pakovanje je veće. Ne mogu da verujem. Ovo je najveće pakovanje. Unutra ima toliko žvaka. Jedva čekam da probam. Da, Jennifer počinje tačno. Dobro, odmah ću da probam. Ukusni loš. Da, to je slatko. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Tako je mali. Daj mi par minuta i pokazat ću ti stvarno dobar balon. Dakle, napunit ću s ovim prahom. Da, kako ukusno. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Jeste vidjeli? O, da, Dustine, bravo. Okej, sad ja. Joj, kako je ova kutija teška. Okej, sipat ću sve u usta. Koliko praška ima unutra. Nemoguće. Vanessa, kako ćeš sve to sama da pojedeš? Ma sve u redu sa mnom. Ovdje je ostalo još malo. Odlično. A sad je vreme da napravim balon. Ups, ovo nisam očekivala. Mali kolač. Kod mene srednji. Tako je sladak. A ja opet imam najveće jelo. Cool. Da, tačno, Jennifer. Da, ja počinjem. Ovo je tako ukusno. Baš mi se sviđa. Cool. To je to, sve sam pojela. Znači sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam. O ne. Štapić je ispao. A šta je unutra? Wow. Unutra je gomila marshmallova. Zapravo smislio sam kako da pojedem svoj kolač. Stavit ću ga u šerpu i preliti vrućim mlekom. O da, čokolada se otopila i sad imam prelepo čokoladno piće. Ovo je kakao sa marshmallovom, šta može biti bolje? Ukus je fantastičan. To je to. Ko je ostao? Vanessa. Konačno. Probat ću prvo ovu veliku bombonu. Da, to je divno. Obožavam M&M's. Oduševljena sam. Hoću još. Koliko čokolade. Cool. Idemo dalje. Uzet ću još jednu bombonu. Wow. Blago meni. Ovo je pravi užitak. Super. Nastavit ću da jedem bombone. Planiram da pojedem svaku. To je to. A sad je vreme da probam sam Cake Pops. Kako je težak. Šta da radim? Znam. Imam rentgen. Da, baš je cool. Hajde da pogledamo šta je unutra. Ne mogu da verujem. Unutra je gomila M&M's bombona. Treba ih odmah izvaditi. Ali kako? Čokolada je previše tvrda. Ne može da se zagrize. Tačno. Sad ću pokušati da razbijem čokoladu. Nije uspelo. Okej. Onda ću preseći čokoladu katanom. Ne, čak ni to nije uspelo. Dobro, onda ide dinamit. Hajde da probamo. Uspelo je. Ne? Ljudi, šta da radim? Ovo je nemoguće. Vanessa, daj to ovamo. Pokušat ćemo zajedno. Gledaj, uspelo je. Super! Navolite. O, da. Zajedno smo mnogo jači. Hvala. Ovo je Skittles koktel. Cool. Tako je mali. A kod Dustina? Da, kod mene srednja čaša. A kod Jennifer? A kod Jennifer je najveća. Blago meni.
Jedva čekam da probam, ali počinje Vanessa. Da, nema problema. Odmah ću da probam. Kako ukusno! I ove kuglice su baš ekstra. Jednu ću da bacim u Dustina. To je bilo zabavno. Okej, hajde, sada ti. Odlično. Jedva čekam da probam. Bila si u pravu. Ovo je zaista ukusno. Juice balls. Gledajte kako puca. Cool. A da li ima još koktela? O ne, nemoguće. Izgleda da sam sve popio. I ostale su samo kuglice. Onda moram brzo da ih pojedem. Ekstra. To je to. Sada Jennifer. Da, odmah ću da probam. Prava uživancija. Sviđa mi se. Moram da popijem sav koktel. Eto. A sada da pojedem ove kuglice. Uzet ću je rukama. Tako je mekana i slatka i sočna. Da, ovo je čak bolje nego što sam zamišljala. Cool. A sada sljedeća. Neverovatno. Šta je društvo? Hoćete i vi? Pa šta čekate? Onda navalite. Ješćemo zajedno. Nije mi žao. Ozbiljno? Ja imam srednju porciju. Cool. O, da. Ja sam opet dobila najveću porciju. Šta je? Jao, da, tačno. Počinje onaj ko je dobio najmanje. Da, i to sam ja. Okej, probat ću prvo jednu čokoladnu špagetu. A mislim, imam samo jednu. Baš je ukusna. O ne! Hej, pazi šta radiš. Ma daj, ne ljuti se. Okej. Vreme je da probam svoje čokoladne nudle. Nisam očekivao da su toliko ukusne. Baš mi se sviđa ukus. Ostalo mi je malo čokolade na rukama. Sad ću je polizati. Prelepo. Imam ideju. Sad ću da istopim svoje nudle. Hajde. Eto, dobio sam vruću čokoladu. Sipat ću je u čašu. Tako je. A sada ukrašavam sve šlagom. O da, to će biti jako ukusno, 100%. Ubacujem slamku i mogu da probam. Gledajte, devojke. Fantastično. Hej, šta čekaš, Jennifer? Hajde, sad si ti na redu. Da. Odmah ću da probam svoje divne čokoladne nudle. Da. Ukus je fantastičan. Bili ste u pravu. Ali, viljuško, to ide presporo. Ješću rukama, baš me briga. To je tako ukusno, ne mogu da verujem. Da li je ovo san? Ja kao da sam u nekom slatkom raju. Blago njoj. Da, blago meni. Šta da se radi? Dobro. Sipat ću sve na sto i možete i vi da se poslužite. Stvarno? Da, uživajte. Hvala. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Ćao!